Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi svetog Jakova, episkopa i ispovednika, prepodobnog Kirila, episkopa Katanskog, svetog Tomu, patrijarha Carigradskog i prepodobnog Serapiona. Sveti Jakov, episkop i ispovednik. Ne zna se ni mesto njegovog rođenja, niti mesto njegovog episkopstvovanja. Zna se samo da je ispunio zakon Hristov, podvizavajući se mnogo u postu i molitvi, i da je u vreme Kopronimovo velike bede i muke pretrpeo od ikonoboraca, i glad, i tamnicu, i porugu svake vrste. Najzad je predao dušu svoju Bogu, kome je verno poslužio u ovom životu. Živeo i stradao u 7. veku. Prepodobni Kiril, episkop Katanski, u Siciliji, rodom iz Antiohije i učenik apostola Petra, dobro upravljao stadom Hristovim. Imao je i dar čudotvorstva pomoću molitve. Tako je neku gorku vodu, koja se nije mogla piti, a u tom mestu druge vode u leto nije bilo, molitvom pretvorio slatku pijaću vodu. Upokojio se mirno. Sveti Toma, patrijarh Carigradski, živao je u vreme careva Mavrikija i Foke i u vreme patrijaraha svetih Jovana Postnika i Kirijaka. Zapaženo svetog Jovana, zbog velikog blagočešća i revnosti, on bude od toga svetitelj uzveden u čin sakelarija, namjesnika patrijaršije, a po smrti Kirijaka bude izabran za patrijarha. U njegovo vreme desi se jedan neobičan događaj. Kad se jednom išlo u litiji s krstovima, krstovi se počnu kolebati sami od sebe i udarati jedan od drugi. Začudi se tome sav narod. I kad patrijarh zato sazna kao za istinit događaj, pozove Teodora Sikeoda, čuvenog isposnika i prozorljivca, moleći ga da objasni šta se tim preskazuje. Teodor se pomolio Bogu i otkrije patrijarhu da to označava velike bede koje će nastupiti i za crkvu i za Grčko carstvo zbog unutrašnjih verskih i političkih razdora. Hrišćani će sami tući i istrebljivati jedni druge. Sve se to uskoro i ispuni. Toma moljaše Teodora da se pomoli Bogu za njega, da ga Bog uzme pre nego te bede nastupe. Zapovedaš li da dođem do tebe ili da se vidimo onamo pred Bogom? Tako opisa Teodor patrijarhu, nagoveštavajući time da će i patrijarh i on uskoro umreti. I tog istog dana razbola se iskonča patrijarh, a uskoro za njim i sveti Teodor. Skonča sveti Toma i preseli se ka Gospodu 610. godine. Prepodobni Serapion, drug svetog Antonija Velikog, bio je u Nitrijskoj pustinji nastojatelj takozvanih arsinojskih manastira, u kojima je bilo oko 11.000 monaha. Paladije i Sozome nazivaju ga Veliki. Upokojio se oko 366. godine. Sveti Serapion pisao je: ne misli da je bolest teška, težak je samo greh. Bolest nas prati samo do groba, a greh sleduje za grešnikom i posle groba. Serapion htede grešnicu da spase, pa obraz grešnika i on uze nas. I grešnici uđe kao greh da stvori, no pre greha on je ovako prozbori. Ti očekuj malo, noć imamo celu, dok molitvu svršim pa ćemo k nedelu. Serapion poče molitve da čita, dižući k Bogu, nikud da ne skita. Pa molitvu jednu za drugom niže, uzdah za uzdahom svevišnjim uzdiže. Sav pročita psaltir i molitve druge, pa molitve poče za grešnicu duge. Plačem i uzdahom molitve preseca, dok i grešna žena otpoče da jeca. Da jeca i plače ko nikad zaveka, pozna da ne dođe svetitelj zbog greha, nego da nju spase od njenog razvrata i uzdigne k Bogu i spere od blata. Pa uzviknu žena: šta treba da radim? Evo sama sebe stidim se i gadim. Serapion tada upute joj dade i sestrama mudrim na brigu predade, pa on za pustinju put uze, preda se
veseo što jednu grešnu dušu spasi. Rasuđivanje. Od mnogih koji jure za bogaćenjem čućeš ovako opravdanje. Kad se obogatim, moći ću činiti dobra dela. Ne verujem jer obmanjuju i tebe i sebe. Sveti Jovan Lesvečnik duboko je poznavao i najskrivenije pobude ljudske duše kad je rekao: srebroljublje se počinje s pretpostavkom da se čini milostinja, a svršava se mržnjom prema bednim. Ovo se potvrđuje na svima srebroljupcima, mnogo bogatim i malo bogatim. Obično ljudi govore da mi je da imam novaca, ja bih učinio to i to dobro delo. Ne veruj mu. Neka ni on sam sebi ne veruje. Neka se ogleda kao u ogledalo u onima koji imaju novaca i neće da učine to i to dobro delo. Takav bi i on bio kad bi stekao novaca. Opet veli mudri Jovan: ne govori da ti je potrebno sabirati novac za bedne, da bi kroz tu pomoć njima dobio carstvo, jer carstvo se može kupiti i za 2 lepte. Vaistinu, evanđelska udovica kupila ga je za 2 lepte, a bogataš, pred čijim je vratima ležao Lazar, nije ga mogao kupiti za bezbrojno blago svoje. Ako ništa nemaš da daš ubogome, pomoli se Bogu da mu on da, i time si već učinio milostinju i kupio carstvo nebesko. Kada sveti Vasilije Novi proreče carici, ženi cara Konstantina Porfirorodnog, da će roditi najpre ćerku pa sina, carica mu ponudi mnogo zlata. Svetitelj odbi, no carica ga zakle Svetom Trojicom da uzme. Tada sveti Vasilije uze samo 3 zlatice i dade ih bednoj Teodori, koje ga služaše, govoreći: ne treba nam mnogo od ovog trnja, jer veoma bode. Sozercanje. Da sozercavam Gospoda Isusa na krstu raspeta, i to glavu njegovu izranavljenu trnovim vencem, oči njegove zatvorene od bola, usta njegova osušena od žeđi. Beseda o prvom i posljednjom živom. Ne boj se, ja sam prvi i posljednji i živi. I beah mrtav i evo sam živ vavek veka. Amin. Otkrivenje 1.18. Tako reče Gospod Isus svome ljubljenome učeniku Jovanu u viziji na ostrvu Patmosu. Čega ne boj se? Ne boj se gonjenja crkve od strane neznabožaca. Ne boj se mučitelja koji muče moje verne na sve strane. Ne boj se careva koji dižu gonjenje na hrišćane. Ne boj se nasilnih velmoža ovoga sveta, koji zaslepljuju ljude strastima, te ne vide istinu koju ja donesoh u svet. Ne boj se ničega. Kako da se ne bojim, Gospode, kad je sav svet do zuba naoružan i okupljen protiv nas, malobranih i nenaoružanih, kako da se ne bojim? Ne boj se, jer ja sam prvi i posljednji, alfa i omega. A sve te vojske naoružane protiv vas nisu ništa do jedan prolazan vihor mrtvaca. Ja sam od pre vremena i ja sam posle vremena, pre početka svega i posle svršetka svega stvorenoga. Ja sam. A oni su svi zaključeni u jedan pedo vremena, koji sam ja svakome stvorenome odredio, i van toga pedla ne mogu se pružiti. Ne boj se, jer ja beah mrtav i evo sam živ. Ni smrti se ne boj. Ja sam pre smrti i posle smrti. Smrt je sluga moj, i ja pustih slugu svoga u svet da mi posluži. I ja se predadoh svome slugi za 3 dana i naredih mu da me pusti, i evo sam živ. Ja sam vlasnik smrti kao i života. Ja sam vlasnik vremena kao večnosti. Ne boj se. Vavek veka ja sam živ. I ti ćeš biti živ sa mnom. I svi oni koji mi ostanu verni i ne uboje se, bit će živi sa mnom. Ne boj se, ja sam alfa i omega. Gospode večni i besmrtni, daj da ove tvoje svete reči vazda zvuče u duši vernih tvojih, kad god se podigne gonjenje na svetu crkvu tvoju. Da se ne ubojimo, držeći se tvoje desne ruke. Tebi slava i hvala vavek. Amin.